koji igra. Gube 7-9. Servirao je Vettori. Kovačević nije prošao u tešku situaciju. Ne prolazi ni Juan Torena. Čaneli za Vettorija. Brani Seriklicki. Bruno, da vidimo, kratka lopta za Juan Torenu. I onda Uroš izbacuje ovo u aut. Dosta loših odigravanja u odbrani od bojkaša Trentina. Servira Riklicki. Kovačević po kratkoj dijagonali, brani se Leal. Snažno Leal preko bloka, sjajna odbrana Grebennikova. Dodaje kontru Markisio. I onda Leal šalje loptu u aut. 12-8. Međutim, opet će tražiti odbojkaši Lubea. Da vidimo kome sada ovaj poen. Oprezan Gianelli, ko će dizati Grebennikov, projektil Vettorija. Ne prolazi Kovačević, još jedan napad, Gianelli, majstorija Gianellija. Prvi poen za kapitena Trentina u izuzetno važnom trenutku. Servira Leal. Na Grebennikova, još uvek Grebennikov drži sjajan procenat prijema I to je jako dobra stvar za ekipu pred nastavak meča, pošto je realno da Lube osvoji ovaj treći set. Servirao je ovaj projektil Simo. Još jedan na Grebennikova, Gianelli, majstorski Gianelli. Čini mi se Leala, daleko je stajao Leala, uopšte nije bio spreman. Sa brojem 5 umesto Vettorija. Prijem Grebennikova. Uroš Kovačević, sjajno, pogodio je u glavu. Mislim, Leala, lopta odlazi, ne, pogodio je Simona. Lopta odlazi daleko u aut. 21. Santija malo pre. Dobar servis Kovačevića. Evo prilike za Trento. Ne prolazi Rasel. I onda koliko sreće uz Juan Torenu za igru. Ali evo njegov Lube je došao do petog seta posle 0-2. Ne prolazi Lisinac. Pa neprecizno je digao ovu loptu Raselu. Greši Riklicki. Poen je za Trento. Pogrešio je Kamil Riklicki. Ovoj greški o provokacijama sa druge strane mreže. Napad za Juan Torenu. Nije prošao. Kovačević, igra se Urošu večera, zaista igra fenomenalno. Sada Bruno smatra da je Kovačević. Za sada, rekli bismo, dobra izmena. Bruno krati servis, oprezan Candelaro. Nije prošao Rasel, kontra za Juan Torenu. Brani se Grebennikov. Ne prolazi Vettori. I na kraju poen za Kamila Riklickog, koji nije dozvolio servira. Vratio se u prednju liniju Leal, da vidimo da li će Leal popraviti utisak. Ne prolazi Vettori, dobra odbrana od dvojkaša Lubea, brani se I Grebennikov. Još jednom Vettori, iže Gianelli za Rasela, greši Rasel. Mislim da ovo nije bio blok, već greška Arona Rasela. Tu 7-7 je na semaforu. Servira Vettori, snažno na Juan Torenu. Loše je ovo podigao Bruno, a pogrešio je Leal. Bruno tamo podiže ruku, izvinjava se.
klupi Lubea vodi Trentino u četvrtom setu 8-7.